Prvi finalista koji će nam se večeras predstaviti jeste grupa Trag iz Požege. Grupa Trag je osnovana 2011. godine, a bend čine Veraja Marko, Željko Ćirović i Marko Kandić. Bend se bavi autorskim radom od samog početka. Poreklom je iz Požege, kao što smo rekli, a večeras se predstavljaju sa kompozicijom Daljina. Dakle, grupa Trag iz Požege i pesma Daljina. Putujem nebeskim svodom, starim svemirskim brodom, tražim planetu sa vodom, tražim minut sa tobom. Sad kad treba mi neko, ti si tako daleko, treba mi tvoj pogled, neki mnogo, mnogo dobar pogled. Imam jedan mali plavi prozor, da te gledam ceo dan. Elektroni ne znaju šta je tvoj zagrljaj, tvoj